Izvolite. Morate ponovo, gospodine Čikiriz, da se prijavite. Hvala, gospođo predsednice, gospodine ministre, uvaženi saradnici gospodina ministra. Onaj ko prati procese, a kada se kaže odbrana i bezbednost, naš građanin obično pomisli na vojsku. Naravno, danas uvažene kolege dosta toga rekle koje sve institucije i ekonomija i socijalna politika i unutrašnja politika i spoljna politika i spoljna bezbedonosna politika utiču na bezbednost jedne zemlje. Ali onaj ko prati šta je Vojska Srbije uradila u unutrašnjim reformskim procesima od 2000. mora da zapazi da je jedna institucija za koju je uvek nekako u vreme ideološke ostrašćenosti pratio predznak da je ideološka, da je ipak napravila možda i najznačajnije reformske poteze od svih naših institucija, da se značajno uključila u međunarodne bezbedonosne strukture i da je samim tim današnji bezbedonosni položaj naše zemlje na znatno višem nivou u odnosu na period do 2000. Zbog čega je to tako? Pa jednostavno zbog onoga što nude i ove dve strategije. Mi pre 20 godina u vreme rušenja Berlinskog zida nismo imali sluha za ono što se dešava u Evropi, nismo shvatali šta znači kad se jedna velika sovjetska tvorevina povlači iz zemalja istočnog bloka, nismo shvatali šta znači kad se ujedinjuje Nemačka, nismo razumeli proces integracija zemalja Evropske unije i nismo razumeli šta za Srbiju tada znače evroatlantske integracije. Srbija je svom tom nerazumevanju platila ogromnu cenu. I ja, kao potpredsednik Srpskog pokreta obnove, spadam u one koji su u to vreme pričali gluvima. Međutim, danas sam pažljivo slušao sve poštovane kolege, kvalitet diskusije je bio na iznenađujuće visokom nivou. I ono što mi se posebno svidelo i na čemu ću ja potencirati, to je da neke teme koje su u ovim strategijama možda u nedovoljnoj meri elaborirane, koje su najavljene i koje će sigurno biti teme u kojoj ćemo mi u skorijoj budućnosti raspravljati u ovom parlamentu, to je da li treba Srbija da ostane vojno neutralna zemlja, kakvu korist i kakvu korist za svoju bezbednost Srbija ima od vojne neutralnosti, da li Srbija treba da bude članica NATO pakta, ako bude članica NATO pakta, da li će time imati određene koristi i da li će samim tim, ne samo u ekonomskom, već i u bezbedonosnom smislu, položaj naše zemlje biti bolji. Pogledajmo okruženje. Ova strategija ga u potpunosti na pravi i valjan način elaborira, respektuje i uvažava. Srbija je sada jedno ostrvo između susednih zemalja koje su članice NATO pakta. Tu naravno ne računam Makedoniju zbog činjenice da postoji protivljenje Grčke ulasku Makedonije u NATO pakt. Ali mi znamo i kakvo je danas većinsko raspoloženje u Srbiji. Zbog negativnih emocija, zbog bombardovanja protivno svih međunarodnih standardima koji je izvršio NATO pakt pre samo 10 godina, danas je 30% stanovnika Srbije zato da se naša zemlja priključi NATO paktu. Većinsko raspoloženje je zasnovano pre svega, čini nam se, na emocijama, ali i na činjenici da danas u Srbiji, pa i u ovom parlamentu, mi nemamo do kraja otvorenu raspravu o tome šta je pre svega NATO savez i kakve bi koristi, kažem, pre svega naša zemlja imala od priključenja jednom takvom savezu. Treba reći da je NATO savez savez suverenih država. Ako vi potpisujete jedan ugovor sa drugom međunarodnom organizacijom, to znači da ga potpisujete kao suverena država i da ga potpisujete po svojoj slobodnoj volji, procenjujući da je to u vašem nacionalnom interesu. Sve odluke u NATO paktu se donose konsenzusom,
što znači da smo recimo pre 10 godina bili članice NATO pakta, mogli smo da ne glasamo za sopstveno bombardovanje, naravno, i danas bi mi imali drugačiju situaciju što se tiče položaja Kosova i Metohije. NATO savez je savez demokratskih država koje poštuju u potpunosti standarde u pogledu unutrašnjeg demokratskog uređenja. Kad sam pričao o tome da je Vojska Srbije u velikoj meri odmakla u pozitivnom smislu u tim reformskim procesima, zaboravio da kažem da je to po mojoj proceni zbog 3 bitna činjenica. Zbog profesionalizma, zbog toga što Vojska je zadržala u poređenju sa ostalim institucijama visoke standarde i zbog naglašenog patriotizma koji su pripadnici Vojske Srbije iskazivali uvek, a posebno u tim najtežim momentima 1999. godine. Za NATO pakt se kaže najčešće i građani imaju predstavu da je to pre svega vojni savez. Ne, NATO pakt je politički savez, vojno-politički savez, ali dominantno politički savez i savez koji se u vremenu u kome živimo ne bavi samo vojnom problematikom i očuvanjem mira ili intervencijama u svetu, već pre svega i borbom protiv terorizma, borbom protiv prirodnih i tehničkih katastrofa, protiv globalnih pandemija, protiv modernog gusarenja, to primer imamo u Somaliji. Samiti NATO pakta se održavaju 2 puta godišnje i uvek uz prisustvo šefova vlada i država zemalja članica NATO pakta. NATO pakt ima, odnosno članice NATO pakta, stalne ambasadore u Briselu, što znači da postoje dnevne konsultacije i komunikacije. NATO vojnu strukturu kontroliše civilna struktura. Ne postoji ono što danas, kad bi napravili anketu među građanima Srbije, postoji predubeđenje da NATO ima neku svoju vojsku. Ne. NATO nema svoju vojsku, vojsku NATO pakta čine vojske zemalja članica i ako se ne postigne konsenzus oko intervencije, recimo kao što smo imali primer u Iraku, onda su Sjedinjene Američke Države ostale usamljene i to nije bila intervencija NATO pakta, već intervencija Amerike i njenih saveznika. Da li NATO ima perspektivu? Često smo čuli kod nas da će se NATO pakt raspasti, da postoje nesuglasice i tako dalje. Ne, NATO pakt ima perspektivu, neće se raspasti, a postoje sukobljeni interesi koji se rešavaju, čini mi se, na najbolji mogući način, a ponovit ću još jednom, konsenzusom. Ova Skupština je izglasala deklaraciju o vojnoj neutralnosti. Vojna neutralnost je, mi vojnu neutralnost srećemo posle Drugog svetskog rata samo u nekoliko zemalja i čini nam se da je potrebno, zarad pre svega građana Srbije, reći da vojna neutralnost, da bi u međunarodnom pravu imala svoj puni značaj i svoj puni smisao, treba da bude potvrđena međunarodnim ugovorima. Naša vojna neutralnost je, da kažemo, jednostrani akt koji nije nama priznat po pravilima međunarodnog prava od onih međunarodnih institucija ili zemalja od koje treba da vam priznaju vojnu neutralnost, a kada bi to i činili, oni bi to činili pod određenim uslovima. Vojna neutralnost je skupa, jer sami finansirate svoj sistem odbrane. Vojna neutralnost znači da sutra ako vas neko napadne da ćete ostati usamljeni, jer ste rekli da vam ne trebaju saveznici, da vam ne treba niko, sami možete da brinete o sebi. I vojna neutralnost je nešto što danas u svetu retko koja država poput Švajcarske može sebi da priušti, ali takođe kod nas postoji predubeđenje da Švajcarska nema vojsku. Nije tačno, Švajcarska ima i vojsku, ima izuzetno dobro organizovan sistem odbrane i Švajcarska je, ako se ne varam, posle Drugog svetskog rata iznad svog neba oborila u zaštiti svog teritorijalnog integriteta, čini mi se 26 ili 7 aviona.
Da li ćemo mi pristupanjem NATO paktu imati veću ekonomsku korist? Pa sigurno je da hoćemo, zbog toga što će strani investitori pre svega investirati tamo gde je bezbednije. Da li će radije investirati u vojno neutralne zemlje? Čini nam se da to neće biti slučaj. Da li mi nećemo u NATO pakt zbog toga što smo bombardovani pre 10 godina? Pa ako je to razlog, onda mi ne treba da idemo ni u Evropsku uniju, jer mnoge zemlje, odnosno najveći broj zemalja članica NATO pakta su ujedno i članice Evropske unije. To su i Italija, i Španija, i Francuska, i Nemačka i tako dalje. Šta su radile ostale zemlje? Upravo ulazak u NATO pakt im je bila ulaznica za Evropsku uniju. Ne možemo, a čini mi se da obe strategije ostavljaju prostor za ta razmišljanja i za možda sutra izmenu strategije ili donošenje jedne nove rezolucije u Narodnoj skupštini, ne možemo istovremeno biti protiv NATO pakta, a za Evropsku uniju. Ako je NATO pakt zločinačka organizacija, što je odomaćeno shvatanje u našoj zemlji, onda mi ne možemo biti neutralni prema zločincima. Sa zločincima se treba obračunati. Da li mi imamo snage i potencijala da se obračunamo sa takvim zločincima i kakav bi bio naš strateški interes da se obračunamo sa takvim zločincima, Srpski pokret obnove to ne vidi. Potrebno je, zarad javnosti, reći da Srpski pokret obnove od svog osnivanja smatra da se zemlja, crkva i porodica brane u svim okolnostima. Mi smo se tako ponašali i 1999. godine. Tako bi se ponovo ponašali u sličnoj situaciji, ali ako ove dve strategije, a sigurno po raspoloženju u parlamentu će biti usvojene, ako ne samo naša vojska, ne samo naša vlada, nego sve naše državne institucije budu razmišljale na način na koji razmišljaju ove dve strategije, čini nam se da Srbija ima ne samo bezbedonosne dobre perspektive, već pre svega ekonomske perspektive. Balkan još čekaju mnoga nerešena pitanja, od pitanja Republike Srpske, Bosanske Federacije do Kosova i Metohije. Čini nam se da ako budemo tamo gde se bude odlučivalo, da možemo više uticati